Svaki dan vodim svog novog mačka kod veterinara i uopšte nije dobro. Znate da sam našla malog mačka na ulici prije otprilike nekih 3 sedmice i ja sam prvo mislila da on ima samo infekciju očiju i da to treba da se izliječi i da će biti ok. Ali svakako ja sam njega odmah odvela veterinaru, međutim oni su vidjeli da on ima problema sa disanjem i da čuju nešto na plućima i tako je on odmah počeo dobijati antibiotike svaki dan. Međutim, posle nekoliko dana on je zapravo postao jako loše i ovo što sad gledate ove snimke, to je prije nego što se njegovo stanje pogoršalo. Prestao je da jede, prestao da se igra i samo je spavao. I tako sam ja saznala da on zapravo ima kalicivirus i da nije u pitanju samo infekcija očiju. I onda sam opet morala da ga vodim svaki dan veterinaru, s tim da je morao tamo da bude nekih 5-6 sati. Dakle, ja njega odvedem ujutru, on bude na infuziji 5-6 sati i onda dođem po njega i tako svaki dan. I ajde, ja prošle sedmice i nisam imala toliko posla, odnosno nekog fiksnog posla, pa sam mogla, ali ja ne znam kako ću sad ove sedmice da to uspijem, da organizujem, s obzirom na to da radim, imam mnogo časova. Iskreno, ja se jako nadam da će preživjeti i da će biti ok i moramo dati sve od sebe da on ozdravi.